24. kaže, ne ponavljaj greške svojih roditelja. Imam jedno pitanje za vas. Da li biste voleli da sutra vaša deca budu isti kao što su vaši roditelji? Ako ne biste voleli, onda nemojte ponavljati njihove greške. Nemojte sve ono što vas je ljutilo, što je, ne znam, radio vaš otac ili vaša majka. Nemojte to da radite i vi sutra. I kao, eto, mi to čak nekad i ne primetimo, pa onda nam naši, ne znam, muž ili žena, devojka, kaže, ja isto si majka ili otac. A ti kao, nisam ja, kao, o, čekaj, stani. Ok, vidim šta mi pričaš sada. Mislim da je tu pitanje tajminga kada nam ukažu na to da smo isti, ali postoje mnoge dobre stvari koje su naši roditelji, vaši roditelji uradili, moji roditelji, fantastične stvari. Postoje stvari koje ja jednostavno ne želim da primenim u svom životu. Ne želim da budem takav. Tako da, eto, ne ponavljati greške svojih roditelja znači osloboditi našu decu od tog tereta da oni ne ponavljaju naše greške. Eto, može tako da se posmatra.